Hvala. I puni kurvi, osim golova, svega. Beograd nije ono što je bio, gde sam ja kao dete dolazio, ono što je Beograd bio nekad rock'n'roll grad, sad je ovo jedan užas. Ti ljudi prvo, razlike između mene i ostalih, jedan užas za mene je sramota što sam užasno gledati, oni se ponosan, oni su srećeni, što vidu u reality, duže normalan čovek, ono što je otim gledajte, baba, mama, tata, deda, sad jebi ga, ja sam se toliko obrukao da ne mogu biti gori, mogu biti samo bolji. Znači, ne mogu gore, tako da to je to. I evo za kraj, jel pucaš na pobedu? Da, ovaj put ide po... Da se nerviraju. 50.000 evra kod tebe učer. Da, ovaj put ide na pobedu. Do kraja. Srećno.